Sanja Stanković zamerila je svoje partnerki Jovani Tomić-Matori zbog flertovanja sa Lunom Ćogani, a ta tema je još uvek aktuelna. Jovanu je Sanjina ljutnja duboko potresla, dok je ironila suze u Beloj kući, a sada je isplivao dokaz koji pokazuje da Matora ipak ima razloga da plače. Atraktivna Sanja usnimljena je kako ulazi u jednu bolnicu u kasnim satima sa jednim dečkom. Oni su delovali veoma bliski, a mladi gospodin je Stankovićevu odvezao do stana u kom živi, te je i pao poljubac na rastanku. Iako nije utvrđeno da li su se Sanja i ovaj dečko poljubili u obraz ili u usta, Matoroj se ova situacija svakako ne bi svidela. Dečko sa kojim je Stankovićeva usnimljena je njen bivši momak, sa kojim se zabavljala pre nego što je stupila u emotivnu vezu sa Tomićevom.